Može li da mi kažeš cene? Cene da se? Aha. Koje te cene interesuju? Sve da naređeš. Sve? A ovo koliko je? Znaš li na pamet? I da li... 250 kartiol, 250 rastavice, 180, tigrice 200, pasulj 300 i 350, prazi luk kilo 160, beli kupus 50, crveni 100 dinara kilo, šargarepa 80, krompir 60, rotkve su 80 dinara kilo, salata 40 dinara koren, krastavice 180, peršun 30 dinara vezica, mladi luk 30. Šta se najviše traži sad za badnje veče, a šta za Božić? Pa najviše se kupovalo brazi luk i kupus. Tako, da, tako, za pitu je, i za salatu. Da, i zelena salata, i tako, ovo ostalo sve pomalo. Svako me popolje. A ovi badnjaci? Pa i oni su se prodavali. Je li tako? Da. Je li bilo komšija iz Bugarske? Slabo. Slabo? Slabo. Slabo, oni će verovatno da dođu za sajam. Čuvaju se za sajam? Da, 150 dinara. Dobro. Koliko? 150. Za sajam peglanih kobasica. Koliko ste platili ovo? 10 dinara. 10 dinara? Da, 10 dinara. Srećan badnji dan. Hvala takođe i vama.